Da, poštovani gledalci, budite uz naše radijske, televizijske emisije. Dobro jutro, Oljki, Oliveri želim. Olivera, dobro jutro, dobro mi došla. Dobro jutro, Vane, bolje vas našla. Kada ustaneš ujutru, jel ti odmah do vežbe ili brojiš tamo malo? Pa prvo se malo izbroji, do jedno 10, pa onda idemo redom. Prvo je doručak najvažniji, onda idemo. Šta jedeš? Pa u principu ja sad, pošto se pripremam za ta takmičenja... Kad ovako dobro izgledaš? Pa pošto se pripremam za ta takmičenja, u principu jede se meso na svaka 3 sata. Znači, doručak mi zahteva odmah jedno za moju građu, za moju konstituciju, za moju pripremu ide oko 100-120 grama mesa sa salatom. A što kažu da meso nije zdravo i da ne treba se jede? E, pa sad zavisi ko je. Znači, proteinsko meso treba unositi. Znači, neovisno o trening je, neovisno da li se neko takmiči, da li trener, u principu proteinska hrana je najzdravija. Znači, tu nam spada neko belo meso, ćureće meso, velo, junetina, riba, tako da u principu... Moraš da vodiš računa, ili tako? Pa mora, naravno da mora. Kada je iskrena u pitanju, pogotovo pred takmičenje. Pred takmičenje, da, to je strašno. Znači, pred takmičenje, to su velike pripreme, mislim, svi mi znamo kako to izgleda, nije lako. Nije lako, ali u principu lepa su iskustva, zdravi život u pitanju, ono što je najbitnije, ono što bi svima preporučili. U principu i ko trenira i ko ne trenira trebalo bi da se zdravo hrani. Znači, ta neka proteinska hrana nije samo u tom mesu. Svi mi zamislimo kad kažemo, e, moraš zdravo da se hraniš, da je to u principu jao, znaš, samo jedeš salatu, jao samo ovo, jao samo ono, nije tačno. Nije tačno, ta ishrana, u principu uračunato je i meso, i salate, i povrće, i voće, samo što sve ide u određeno vreme. Bodybuilding je u pitanju, i to ženski, je li ima tu razlike muško-žensko? Pa ima, kako nema. U principu, zavisnosti u težini, u građi, u konstituciji, u svemu ima razlike. Dobro, ali takmičenje se zasniva na istom, ili tako? Tako je, moja kategorija je generalno bikini fitness. Tu se prati malo više ženstvenije linije, ocenjuje se na samoj bini i frizura, i hod, i stav, i kosa, i onda se gleda i konstitucija, otprilike kako bi trebala jedna devojka savršeno da izgleda u bikiniju za plažu. To je to u principu. I kad se pojaviš na plaži? Pa, bude kako bude. Ide kako ide. Kako bude? Pa, za sad mi je bilo odlično, ali meni ovo za binu još nije dovoljno, mi idemo na te pripreme još uvek, pa dobro, koliko treba linija da bude sređena, koliko kilograma bi trebaš da imaš? Pa u principu, u mojoj kategoriji se ide po visini, kilaža u principu i nije toliko važna, samo mora da ono što se kaže, mislim, žargonski u našem tom fazonu, kaže se mora da budeš suv, znači da ne bude masnoće, da koža bude tanja. Sve se to tamo gleda, ili tako? Naravno. Od glave do pete? Da, naravno. Jel žiriju može nešto da promakne? Ne, apsolutno ništa. Oni su vrlo rigorozni. Znači, vrlo su rigorozni, tako da su i sami tim naše... Koja, recimo, greška može da te košta? Pa, u toj masnoći. U toj masnoći može da bude... A gde vide tu masnoću? Joj, pa vide, to su profesionalci, ljudi, vidi se to sve, zaista. Ne samo u toj masnoći može da bude u pogrešnom hodu, u pogrešnom, vrlo je bitan i sam taj izlazak pred sudije. Znači, apsolutno sve. Znači, sve je bitno. To je ponašanje na sceni. Apsolutno, znači, osmeh, zubi, sve. Znači, ja treba da predstavim ne samo ja, nego i ostale takmičarke jednu savršenu žensku liniju, jednu savršenu žensku osobu i za plažu. Tako da, u principu, treba dosta odricanja, treba dosta truda, nije da nije. Ne mogu sada kažem, otići ćeš dva puta u teretanu, poješćeš, ne znam, nedelju dana, ovo i ono, i to je to, završili smo priču. Ne, nije tako. Ali, u principu, zdrav je život u pitanju, tako da mi to podržavamo, mislim. Nemamo podršku, mislim, meni je jako žao što se to mnogo više ne promoviše. A što misliš, šta je u pitanju? Pa ne znam, svi nekako taj naš, mislim, ja kad kažem sport... Nemate podršku od države ili... Pa sve, uopšteno sve. Organizacije bi trebalo da budu mnogo bolje. Mislim, idemo samo ono što smo ja i ti upravo i pričali pre programa, da, mislim, iz kuće ide prva ta podrška. Ja kad kažem sport, svi ti se smeju, kakav ti je to sport? Mislim, nisu svesni ljudi kolika su tu odricanja, koliko mi muke prođemo da se spremimo za to jedno takmičenje. Mislim, u stvari, mi promovišemo taj neki zdrav život, zdravu ishranu, treninge. Znači, ništa nije čudno ako neko uzme sebi da jede zdravo, da ide jedno 2 do 3 puta
na neke vežbice, to što ja pričam... To bi svi sebi trebali da priuštimo. Apsolutno, to što ja pričam, to ne znači da sad lupam ti sad ili bilo ko treba da sad krene na te treninge i ide svaki dan, da su to ubijenja. To su ljudi sad zamišljaju, to je kao ne znam ja šta. Nije tačno. Znači, dobro, ali pre takmičenje to i radiš. Tako je. Pre takmičenje. Pa dobro, znaš kako, ja treniram cele godine non stop. Znači, održavam taj neki balans. I onda pre takmičenje to sve samo malo pojačam. Koliko si u teretani? Pa sada pre takmičenje više mogu da kažem i da spavam tamo. Mislim, idem pre podne, imam jedan program koji je kardio. Znači, lagano, ništa ja sebe ne forsiram zato što ja cele godine treniram. Faktički svaki dan. Onda ti nije potrebno nešto? Tako je. I onda idem pre podne kardio, uveče su mi tegovi, pa onda opet neki lagani kardio, ali opet kažem, 70% svega je ishrana. Znači, ishrana. Možemo mi trenirati koliko god hoćemo, ako mi posle toga odemo u fast food, jel, koji ja ovaj... U Mek ja tebe vodim. Molim te, posle takmičenja idemo u Mek. Na sladoled, jedan sladoled može, dva pomfrita i dva ona, bilo koja. Obavezno i jedan i šekić posle, kad te molim, znači posle takmičenja sve može. Smešli, nemoj da bude jao, pa ne znam, pa da li bi... Ne znam baš da li smijem, ali ajde, možemo malo da se počastimo posle takmičenja. Jednom godišnje... Da, a jednom godišnje, da. A kaži mi, ovi čipsići, grickalice, to ti ništa? E, to ne. Kako zažmuriš? Ne, ja, pa, znaš kako, nemam problem zato što to ja nikad nisam ni volala. Ja generalno nemam problem, ne volim testo, ne volim te sokove puno, ne volim slatkiše puno. Piješ samo običnu vodu? Da, samo običnu vodu, sokovi ništa, zeleni čaj sad dosta pre takmičenje zato što je on odličan diuretik, ovaj prazni izbacuje tu vodu iz organizma. U principu kažem ti, eto, izbaciti te grickalice, to je sjajno što si sada pomenuo, upravo zato što vidim da mnogo dece, počevši, mislim, od mog sina, ovaj, imamo rat u kući kada je čips u pitanju, ali smo to, hvala Bogu, izbacili. E, to je nešto bez čega organizam zaista može. Misliš da treba sve to da izbacimo? Znači, naravno, da, naravno. I da grickamo neko voće i nešto voće, da jedemo. Voće, postoji, mislim, ja kažem za te i slatkiše. Treba sada napijati što god želimo, odnosno cele godine. Upravo svega. To, sada sve imamo, znači sad nam je sve dostupno i nije to neki problem, mislim, jeste da su sad cene kod nas takve kakve jesu, održavaju takvu situaciju kako jeste, ne možemo, ta zdrava hrana je dosta skupa, mislim, da budemo iskreni, ali detetu ne dati čips, ne dati mu smoki, ne dati mu Coca-Colu da pije, ne voditi ga u Mek stalno, ništa se ne gubi, apsolutno se ništa ne gubi, tom detetu ništa neće faliti, tako da mislim, kao ni nama naravno. Dobro, 25. jula očekujem se jedno lepo takmičenje, pozdravljamo našeg prijatelja Miloševića. Peđu, tako je, to je jedno revijalno takmičenje u Jagodini Aqua Park, počinju 11 sati merenja, pre podne, moja kategorija generalno izlazi u 8 uveče, 20 časova, tako da ovaj ulazi slobodan, ko bude hteo da vidi uopšteno kako to sve izgleda, kako teku te pripreme pred izlazak i da mogu da dođu da se družimo. Koliko su devojke zainteresovane za... bodybuilding, pa, za dobar izgled. Za bodybuilding i odricanja, to diskutabilna mnogo je tu, tema. Mnogo je tu odricanja. Tako je, diskutabilna tema. Lepo ti izgledaš i sve je to lepo, ali iza tebe stoji i tekako. Da. Rad, znoj, pogledat ćemo nešto kasnije, ona siva majica ti je skroz mokara, koliko si trenirala. Ono je bilo strašno, ja to nekada mi se ljudi smeju, zato što ja na Facebooku izbacim to, mislim, smeju. Kao, jo, je li morala ta majica ili nešto? Pa upravo iz razloga zato što ljudi misle da ja apsolutno ništa ne radim. Kao, uvek ide ta neka priča, jao, pa to ti je od ovoga, to ti je od onoga, jao, kao trening, znaš. Ne kažem ja da mene osporavaju, nego jednostavno kad pričaš o tome, ti vidiš u očima ljudi kao da prosto to, kao da ti ne veruju koliko se ti trudiš, koliko pa ti sad, radiš. Evo vam dokument. Šta si mi ovdje si mi nešto zanimljivo donela, bez ovoga ne može, ali tako i ti ovo koristiš? Pa, znaš kako, to je Explode Nutrition, to je jedan tim koji stoji iza mene, to su moji sponzori, inače, znaš kako, tu sam ti donela taj kreatik i jedan BCAA, to su suplementi, znači to apsolutno može da pije svaki, tako je, svaki suplement ima svoj ukus, pitki su fino se mute. Dodatak iskren, ali tako? Dodatak iskren. Mnogo se polemiša o ovim suplementima. Upravo to. Znači, ta suplementacija apsolutno nije štetna. Znači, tu idu još i proteini. Velika je paleta tih suplementa. Ti ovo sve koristiš? Naravno, da. Nisam vam uspela da donesem proteine i to. Protein je u principu
najvažniji, ali isto tako ne možemo bez ovog BCAA, on ne dozvoljava razgradnju mišića. Znači sve ono što jagoda. Smo... Jagoda. Tako je. Odnosno ukus jagode, pretpostavljamo. Tako je, tako je. Ako smo završili dobar trening, znači malo smo i forsirali taj mišić više nego što treba, onda ubacujemo u taj protein, taj BCAA, on je odličan, kažem, da zadrži taj mišić, znači da ne dozvoli katabolizam, to je pad mišića, zamor, bolove u mišićima itd. itd. Ovaj kreatek je isto tako dobar, on je anabolički aktivator, to su tri kreatina u jednom, savršena stvar i za jačanje imuniteta, i za rast mišića, daje malo i energiju pre trening, tako da ono, u principu, velika je ta paleta, oni mogu da pogledaju kogod je zainteresovan. Ne moraju to da uzimaju samo ozbiljni vežbači, to uzimaju svako ko se bavi kakvim sportom. Ja nekada glutamin dam, popijem ga, on je jak iz imunitet i to sve. Dobar, tako da, da, tako da to su odlične stvari. Protein u principu imamo iz surutke, imamo iz jaja, imamo iz govedine, znači ništa. To nije što ljudi polemišu, jao, to je hemija. Ne, to nije hemija, to je dodatak ishrane. Na kioscima i novi broj. Časopis, Lepomir će biti naš gost, evo ga na naslovnoj strani, naš zajednički drugar i prijatelj, da. Ovdje isto možemo pročitati zanimljive stvari o bodybuildingu. Tako je. To je časopis koji je izbačen u principu, sada trenutno tu kada vide ljudi, oni pomisle to je samo bodybuilding. Ne, unutra su i savjeti za ishranu, savjeti za vežbe u teretani, pošto imamo dosta polemika oko toga, bar meni postavljaju na mom Facebook profilu dosta pitanja vezano za te vežbe. Ja sam, ne znam, primjer, radio sam isto što i svi, pa sam 3 mjeseca imao jedan efekat, onda sam počeo da se gojim. To je greška. Ne može da se radi isto što i svi. Prvenstveno zato što konstitucija nije ista, svačija, nije muskulatura ista, nije metabolizam isti, tako da u principu tu postoje neki savjeti za, za početnike. Lišće izlaziti na svaka 2 mjeseca. Biće i o aerobiku, bit će i o bikini fitnessu, generalno taj sport, tako da, eto, to je to. Gde ja mogu na bazenu negdje da te vidim, da te sretnem, da te slučajno, mislim... Pa, znaš kako, ja sam Zemunka, tako a, da... dobro, dobro, znam, jasno mi je, sve mi je jasno. Tu smo u krugu. Šta preporučujemo prilike gledalcima, gledateljkama, tvojim mlađim koleginicama koje kreću tvojim putem? Tako je, pa za početak, dosta vode, vode, vode. Da ne preteramo. Nećete preterati. Ja generalno nekada ranije sam imala mišljenje, dobro, pijemo vodu, pijemo vodu, pijemo vodu. E onda kad sam krenula u sve to malo ozbiljnije, kada sam krenula veće količine vode da ubacujem, ako mogu da kažem, bukvalno ta voda je mene isprava. Znači voda, hrana, znači nemojte jesti grickalice, nemojte jesti pohovano, masno, apsolutno nije potrebno u životu, znači ništa ne gubimo ako to izbacimo. I treninzi, naravno. Treninzi, da. Devojke koje, eto, ajde da kažemo, neće da se bave profesionalno time, ovako za jedan klasičan dobar izgled, znači samo izbaciti masnoću, povesti malo računa o više da se jede povrća, voća da se unosi, vode, tečnosti i 1-3 puta nedeljno neki kardio treninzi, malo neke vežbice. Koliko ti je kilograma? Ja sad trenutno imam 64, ja, tako da... To će biti, oh, jel ideš... Ide malo niže, idem još 1 kilogram. Koliko treba da imaš? Pa otprilike 62 bi trebalo da mi bude Ja sam inače imala 70, bila sam mnogo mršava, 51 kilu. E onda sam radila na toj takozvanoj masi, dobila 70 kilograma i onda sad to spuštamo dole lagano. Želim ti se najbolje. Hvala, Bane. Dođi mi opet. Hoću, naravno. Nadam se posle ovog takmičenja revijalno da ćemo se malo vidjeti. Obavezno. Podelimo neka iskustva. Tako je. Hvala lepo. Hvala ti.